Neće ovo nešto. Molitva svetom vladiki Nikolaju. O sveti vladiko Nikolaje, kada su te jednom pitali šta misliš o večnoj čeznji čovečanstva, o zlatnom dobu, rekao si: svako doba je zlatno onoliko koliko u životu naroda ili čoveka ima zlatnih ljudi. O sveti vladiko, ja sam utonuo u čamotinju i uninije. Prvo je bila želja, pa poraz, pa bol, pa uninije. Moja zlatna doba kao da su prošla. Nekad su zlatni ljudi sijali u mom životu kao zvezde na nebu, ljubavlju, verom, nadom, osmesima. Sada i oni koji su oko mene ne mogu to zbog moje tame. Postao sam kao ohlađena zvezda, a moja zlatna doba daleko su i u sećanjima od mene. O sveti vladiko Nikolaje, znam ja da je to sve zbog mog greha i moje gordosti. Počeo sam od suviše dobrote i ljubavi gospodnje da nosim crno srce samoljublja. Greh je u raju nastao i mnoga se bezakonja u izobilju javiše tajno u meni. Ode sa grehom zlatno doba duše moje. Sveti vladiko Nikolaje, moli gospoda za moje pokajanje. Bojim se da je ovo samo opomena. Umoli svevišnjeg da u mom životu bude što više zlatnih ljudi, da se iskra one poezije i pesme bez tonova, poezije i pesme života, vrati u moj život. Sad sam spreman, prošao sam i konvuziju i rezignaciju, i mačeve i nirvanu. Spreman sam da prihvatim ono Hristovo zrno iz koga niče novi čovek, iznad istoka i iznad zapada. Moli sveti vladiko gospoda da se to malo zrno ljubavi, to seme novog čoveka u nama samima nekako nađe u meni. Povrati mi blagodatnom molitvom svom zlatne ljude kroz koje gospod i sam sija njihovim vrlinama. Neka se moja hladna duša ogreje na ognjištu njihovih vrlina. Gospod se iz prevelike punoće razdelio. Daj mi, sveti vladiko, da se ja nekako u ljubavi razdelim, a ne da se raspadam i drobim po šavovima u svoj neljubavi, uniniju i čamotinji. Ukloni, sveti vladiko, iz duše moje strah, jer zbog njega mira nemam, i ne dozvoli da zbog grehova strahom plaćam cenu za život. Zaštiti me od udara sila zla, učini, o sveti, da po blagosti gospodnjoj i ja nekog zaštitim i spasem. Moli gospoda za umnoženje unutrašnjih dobara mojih, da se ne bi delio i kretao ka večnoj tami, da blagodatne energije zasijaju u meni kao iskra Božje ljubavi. Moli sveti vladiko za novo zlatno doba vere, nade i ljubavi u životu mome, kao što moli za srpski narod i za njegovo duhovno i telesno vaskrsenje. Izbavi me od nepotrebnih maštanja, da ne bi u maštarejama grešio. Daj mi blagodat na putevima mojim, da u srcu znam da na svakom koraku može da čeka gospod, a ne tamo gde ja želim, nego da se osvešćen i probuđen uzdignem sa Hristom i u Hristu. O sveti vladiko, moli Boga Hrista da i mi nađemo mesta u budućem zlatnom dobu čovečanstva.